Dobar dan. Dobar dan. Vi ste predsednik crkvenog odbora. Da. Pa dobro, interesuje me koje su aktivnosti i u kojoj meri vi pokušavate da spašavate selo. Pa evo kako, s obzirom da se planira razvoj turizma i ostalo, mi preko crkvenog odbora pokušavamo da uradimo nešto što bi bilo interesantno ne samo za nas, s obzirom da je crkva jedinstvena u svetu, sama freska je jedinstvena u svetu. Pokušali smo sada i u stvari ostvarili smo to. Čuveni ćelav Isus. Da, Isus Mladenac. Donatori smo našli, Nišlije su. Oni su odradili svoj posao, doneli su kablove, stubove, bandere, sve to, svetiljke. Osvetlili smo stazu naniže. Pokušavamo sada da se i sam put prema mostu dole, prema crkvi i staza uradi. Tako da pisali smo nekoliko zahteva u opštinu. Međutim, opština, imam utisak da nije mnogo zainteresovana za... Ni za turizam, da. Ni za turizam, ni za ovo selo, što nije dobro, ali nadamo se da će da se krene s tim. Jer ako hoćemo da vratimo ljude, ako hoćemo da dovedemo turista, onda treba da im obezbedimo sve uslove. Tako je, vidite, ovde je objekat urađen, to je negde preko 500 metara, odvedena struja dole, sve one isposnice su osvetljene, urađeno je sve ono što je trebalo. Zahtevi s predsednika mesne zajednice smo pisali nekoliko, međutim niko nam nije odgovorio. Navodno proletos bilo je reči da će da se put nasipe naniže. A međutim, odustalo se od toga, ne znam iz kog razloga, to samo oni znaju. Dole kad odemo u opštinu, jednostavno imam utisak da neće ni da nas prime, ni da razgovaraju sa nama kako treba. Pa evo, mi ćemo da prenesemo, pa nadam se da će da bude bolje. Imate neke ljude koji žive ovde, dolaze ovde. Kako da ne, ima ljudi koji dolaze, ali mislim da ima i ljudi koji su protiv svega toga, pa se onda tu organizuje. Važno da vi činite, da vi pokušavate. Ja pokušavam sve što mogu i uradili smo dosta toga. Sada su u pregovori, razgovaramo i sa Rusima. Treba Sankt Peterburg da finansira krst 6 metara visok iznad same crkve. Bravo. Gore. Trebalo je da bude za praznik sada, za Svetog Petra i Pavla. Međutim, nisu stigli s obzirom da prave neku crkvu u Bosni i Hercegovini, neku renoviraju tamo. Ali u planu je. Ovde je u planu, plan je nacrtan, sve je urađeno. I to. I sada, evo, struja nije stavljena u funkciji, samo zato što čekamo od ministarstva, evo, već 20 dana saglasnost. S obzirom da je park prirode prve kategorije, moraju oni da daju saglasnost. Moraju oni da daju saglasnost i tako dalje. Inače, ostale saglasnosti smo dobili i sad, šta je, trebalo je za danas da bude to već u funkciji. Sutra je slava. Da. Inače, u samoj crkvi dolaze ljudi iz celog sveta. Mislim, to je neverovatno. Dolaze iz Nemačke, iz Švajcarske, iz Bugarske, ovde iz naše bivše Jugoslavije i sve republike, ljudi dolaze non stop.